Pomaže Bog, narode moj. Emisija Pomaže Bog, narode moj, na Bum Bum radiju. Pričamo o veri, naciji i tradiciji. O problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Naša vjera pravoslavna. Slušajte nas na Bum Bum radiju svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Danijela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moj. Hristos vaskrse, draga braćo i sestre, poštovani slušalci Bum Bum radija, srdačna dobrodošlica na frekvenciju 89,4 MHz, srdačan pozdrav i za sve vas koji nas pratite preko interneta, YouTube-a ili Facebooka. Svakog dana u prepodnevnim satima od 9.20 do 10 časova družimo se sa vama i našim gostima u cilju očuvanja i negovanja tradicionalnih, kulturnih i pravoslavnih vrednosti srpskog naroda. Danas mi je posebna čast i radost da vam predstavim jednu Ruskinju u našoj emisiji, Ruskinju koja je već 12. godinu na čelu najstarijeg srpskog hora u Beogradu, prvog Beogradskog pevačkog društva pri Sabornoj crkvi. Hristos vaskrse, srdečnu dobrodošlicu želimo Svetlani Vilić. Va istino vaskrese. Evo, u nekoliko reči da predstavimo i prvo Beogradsko pevačko društvo i našu gošću. Dakle, najstariji hor u Srbiji osnovan je 1853. godine. Prvobitno je kao hor Srpskog kraljevskog dvora učestvovao na ceremonijama krunisanja srpskih vladara i ustoličenja patrijaraha Srpske crkve. Ovaj hor su uvek vodili znameniti srpski kompozitori, najpoznatiji ih je svakako Mokranjac. Može da se kaže i da se, kako negde slovi, da se on upoređuje sa ruskim genijem Glinkom. Mokranjac je rukovodio horom 30 godina i evropske novine tog vremena su mnogo puta pisale o horu kao jednom od najboljih u svetu. Da li je hor u to vreme isto bio amaterski i možda da objasnimo slušalcima koja je razlika između amaterskog i profesionalnog hora, pošto vidim da i vi to ponekad kažete za svoj hor? Hor iz samog početka iznačajno je bio amaterski, to je grupa građana koja se okupila da bi uživala u zajedničkom muziciranju. To je preraslo, naravno, zahvaljujući trudu, kao što ste pomenuli, kompozitora srpskih i dirigenata koji su ulagali u rad sa horom svoju umetnost. I naravno to je preraslo u jedan jako visoki nivo izvođenja horske muzike. Međutim, hor nikad nije bio profesionalni. Profesionalni podrazumeva se ne samo pevanje za novac, nego i naravno učešće na, ne na priredbama, nego u profesionalnim zahvatima, kao što pevanje u Narodnom pozorištu, praćenje operskih scena ili kao što hor radio nastupa na profesionalnoj sceni. Međutim, hor nalazi se na jako, jako visokom nivou što se tiče rada sa njim, vokalnog rada, i to je bilo, kao što sam pomenula, već od samog početka postavljena na visoki taj stepen. To se rezultovalo naravno i današnjim nastupima hora na Moskovskom pashalnom festivalu, koji je profesionalni festival gde učestvuju profesionalni kolektivi, i evo, kad smo bili već više puta, ove godine četvrti put, svaki put pitaju nas da li je to profesionalni ili amaterski hor, jer amaterski horovi ne učestvuju na tako visokom nivou. Samo u prilog ovoj priči da je u stvari sve na dirigentu, da je nekako dirigent duša hora svaki put i da u mnogome je na njemu kako će, na koje osnove će postaviti hor. Dirigent je
umetnik koji rukovodi, naravno, on je izvođač, a hor je instrument. Iako se to od početka tako postavi, da horski pevač shvati da svaki glas koji učestvuje u zajedničkom muziciranju je veoma važan, kao, možemo da uporedimo, kao žice na gudačkom instrumentu, kao što dirke na klaviru. Znači, ako ne radi jedna, ne radi ceo mehanizam, ona se ističe i smeta u muziciranju. Tako i horski instrument, on je živ instrument i jako teško ga je naštimovati, to im treba jedno visoko obrazovanje, dobro iskustvo, dugogodišnje iskustvo da bi dirigent naučio kako se to radi. Da, vi ste, što se tiče profesionalnog iskustva, umetnički rukovodilac hora još od 2004. godine i pošto ste odrasli i rođeni u Sankt Peterburgu, zapravo ste i diplomirali na odseku za dirigovanje. Jeste, dirigovanje se posebno u Rusiji uči kao horsko i orkestarsko. Ja sam završila srednju školu pri konzervatorijumu koje se zove učilište i 4 godine sam se bavila isključivo horskim dirigovanjem i solo pevanjem, jer to se podrazumeva vladanje glasom, i posle na akademiji još 5 godina samo horsko dirigovanje, naravno sa drugim muzičkim predmetima, a jedan od glavnih predmeta je solo pevanje. Nisam to znala, to je vrlo meni lično zanimljiv podatak, dakle i solo pevanje, vladanje glasa, što je i logično. Kako ćete dirigovati ako i sami ne vladate glasom? Naravno, ja sve radim sa glasa. Ja prikazujem glasom ono što želim da čujem od horskog pevača. Sve te nijanse i detalje koje je neophodno da bi se upleo glas u fakturu horsku. To jest u taj četvoroglas koji zajedno čini muzičku harmoniju. A koliko sebe doživljavate kao strogog dirigenta? Kako vam se čini? Pa ja sam pre svega stroga prema sebi, jer to što radim sa horom ja sam nasledila od prethodne plejade dirigenata i muzičara veoma ozbiljnih, ne samo dirigenata nego i kompozitora. Prema tome veoma sam odgovorna prema izboru repertoara. To što sam ja čula u Sabornoj crkvi sa prethodnim dirigentom Aleksandrom Vujićem, kad sam dolazila kao vernik u Sabornu crkvu, i čula sam izvođenje liturgije Mokrančeve, koje sam prvi put u životu čula tada, jer tradicija izvođenja Mokrančeve liturgije od njegovog doba još se gaji. Ja sam bila potpuno fascinirana i začuđena kako amaterski hor može da se bavi takvim visoko zahtevnim profesionalnim zahvatima, kao što je izvođenje tih glasova, tih deonica koje su veoma složene. I onda kad sam ja postala dirigent prvog Beogradskog pevačkog društva, naravno sam uzela kompozicije i ruskih kompozitora i drugih autora drugih konfesija sa istim ili sličnim zahtevima što se tiče vokalne tehnike, što se tiče težine izvođenja, što se tiče uopšte zahtevnosti u vokalnim tim angažmanima. I tada evo ta, vi kažete strogost, nije strogost nego zahtevnost možda nekog i opteretili, jer su oni mislili, pošto je hor amaterski, mnogi ljudi ne znaju note, oni su sluhisti, što pravda vam kažem još i bolje nego što kad su muzički obrazovani ljudi, oni se potpuno predaju tebi, oni imaju duboko poverenje u tebe kao stručnjaka, i tako da sa takvim ljudima lakše raditi. Tako da ja imam iskustvo rada sa horom u tome što
nije toliko teško raditi te zahtevne kompozicije koliko teško ih prihvatiti, jer mnogi koji su obrazovani muzički su bili, kako da vam kažem, rezervisani prema takvim kompozicijama zahtevnim. Evo, ja sam snimila 3 diska već sa horom i veoma uspešno, i kad su čuli kako to zvuči, onda su u stvari shvatili da nije to tako strašno. Da, može se, kako da ne, uz veliki rad i pre svega ono što čovek osjeća u srcu, jer ako se neko kao vrlo mlad, kao što ste vi, opredeli za dirigovanje, znam za neke slučajeve i dešava se da se to događa i kasnije i da nije od starta čovek opredeljen u tim nekim godinama, posebno u pubertetu, pa za horsko dirigovanje, za duhovnu muziku, to onda ide ovim putem. Ovde mi se nametnulo jedno pitanje dok ste govorili sada, koliko ste znali, koliko se u Rusiji izučava ta srpska pravoslavna duhovna muzika? Da li sam dobro razumela da niste Mokranjca čuli dok niste došli u Beograd? Znate šta, ja sam došla u Beograd davnih 80-ih godina i tada duhovna muzika se izvodila u Rusiji sa adaptiranim tekstom. To znači sa tekstom svetovnog karaktera. Mi jesmo pevali na akademiji dosta koncerata bortnjanskog, ali ne sa duhovnim tekstom. Srpska muzika se nije poznavala tada, nije bilo to interesovanje prema duhovnoj muzici, jer mi smo vaspitani kao horski dirigenti sa puno angažovanja oko zapadne muzike, proučavanje zapadnih autora, naravno i ruskih. Ima bezbroj kompozicija, literature svetovne ruske muzike. Meni je jako žao što ta muzika se ne čuje ovde, ne izvodi se, jer tekst koji je podloga te muzike je visoka poezija, Puškin, Lermontov i drugi poznati pesnici, tako da treba i poznavati tekst. Ja sam to uradila što se tiče svetovne muzike na Bemusu poslednjim, ja sam izvodila svetovne kompozicije Sviridova. Međutim, u ovo vreme, sada kad sam ja bila u Rusiji poslednje vreme i svratila do konzervatorijuma, videla sam da već čak na konzervatorijumu diplomni radovi, diplomski radovi se osnivaju i na srpskoj i duhovnoj i svetovnoj muzici, pre svega Mokranjca. Na internetu možete da nađete bezbroj kompozicije već koje mogu da se nota tih kompozicija koje mogu da se koriste u radu hora. Lepo da je to interesovanje sada, da je to sve promenjeno svakako u svim pravoslavnim zemljama, pa i ovde, da se narod nekako više obožio, pa i da je ta duhovna muzika procvetala. Kada smo govorili na početku emisije da su velikani pre vas, srpski kompozitori, dirigenti, dirigovali prvim beogradskim pevačkim društvom od Mokranjca, da kažemo da je tu bio i Stanković, Davorin Jenko, Marinković, Binički, Milojević, Hristić, Kosta Manojlović, pa sve do ovih današnjih dana i do vas. Kako ste vi, s obzirom da se krećete već dugi niz godina kao žena u ovakvom društvu, ovakvih muškaraca, dirigenata i kompozitora koji su zaista velike srpske veličine? Ja jedino mogu da kažem da ja imam iza sebe moje obrazovanje i to je moje bogatstvo. Niste se uplašeni? Ne, apsolutno. Ja znam šta radim, znam kako da postignem ono što želim da postignem i sve te rezultate, ne zahvaljujući mojim ambicijama i moje sigurnosti, nego zahvaljujući me tome što sam ja dobila adekvatno obrazovanje gde nemam čega da se plašim, nemam čega da se stidim, jer ovo što tražim od tih ljudi, vi ste sve vreme spominjali da peva se srcem. Iz srca izlazi muzika. Muzika nastala pre svega iz duše i iz srca. Posle su ti stručnjaci napisali o njoj, sve te detalizirali
i konkretizovali, teoretizovali muziku, a muzika ostaje ona što se rađe iz duše i iz srca. Prema tome, ljudi koji nemaju muzičko obrazovanje, oni za to i to shvataju na najbolji način. Čini mi se tako. Ja postižem sa njima taj uspeh, kao što je i Mokranjec i prethodni kolege, ajde da kažem tako, jer se ponosim na to što sam na tom mjestu na kome se nalazim. Ponosim se time što mogu svoje obrazovanje, svoju umetnost. Ovo nije prvi hor sa kojim radim, ja sam radila sa profesionalnim horovima i plašila sam se da ne opteretim te ljude sa svojim zahtjevima profesionalnim. Međutim, apsolutno sam i sigurna sam da sam na pravom mjestu se našla što se tiče duhovnog izraza moje umetnosti. Jeste, važan je zaista i taj izraz, govorit ćemo i o tome u nastavku naše emisije, jer uskoro nam sledi pauza, to jest vreme za reklame, ali ono što sam htela da kažem, to jest da vas pitam pre toga, to je ona molitvenost i oni da se napravi jedna razlika između, s obzirom da puno ste koncerata ostvarili, spomenuli smo samo Rusiju, nismo govorili o drugim državama i ovde i dakle tamo, dakle ta razlika između liturgijskog pevanja i pojanja tog molitvenog na liturgiji i onoga što vi pripremate za, da kažemo, ipak publiku na koncertima. Evo primer, bili smo u Sloveniji u jednom samostanu, tražili su od nas da izvedemo koncertnu liturgiju onako kako mi pevamo to u sabornoj crkvi. Verujte, slušalice su bili potrešeni. To je bilo pre nekoliko godina u Ljubljani. Slušalice su bili toliko potrešeni time što posle dolazili i pitali, da, ovo je, mi smo tražili koncert, samo liturgiju onako kako vi pevate, a ovo je bio pravi koncert. Znači, kao prava liturgija, ali kao koncert. Ja ne znam sad kako da se izrazim. Koncert je nešto drugo. Na koncertu se daješ od sebe sve, počneš da koncertiraš iz, ono, možda malo više, da, možda malo više emocija, da, malo više se eksponiraš, jel, na liturgiji mi stojimo na horu gore i niko nas ne vidi, mi samo pevamo, odgovaramo na vozglase, komuniciramo sa onako duhovno, sa anđelima, sa Bogom, obraćamo mu se u tim molitvenim pesmopenijama, pojenjem svojim, a ovde oni su bili začuđeni koliko je to bogata muzika, koliko snažan izraz bio, a mi smo pevali opet u crkvi. Ne kažemo, mi svaki put tako pevamo. Bogu treba pevati otvoreno, ne samo tiho i molitveno, sve zavisi od same kompozicije, njenog žanra, ali i otvoreno i snažno i emotivno. Da, emocije zaista i taj osjećaj srca je najvažniji da čovek i osjeti i samim tim će onda i ljudi koji slušaju imaće odjeka. Ali pošto su bile izazvane suze, ushićenje, znači to je bilo pravi molitveni doživljaj. A da li se vama nekada dešava da vi zaplačete na svetoj liturgiji ili dok vaš hor nešto? Na liturgiji to je prava radost. Ne, liturgije ne, možda kad se čita neko evanđelje koje je baš izuzetno onako ima potresni taj utisak. Ja imam lične neke utiske, ne bi o njima, ali Veliki petak da. I moji pevači često pitaju mene zašto mi koncertno ne izvodimo te kompozicije Mokrančeve, Tebe od Jušćego se i O kako bez zakone na koncertima. I ja kažem, dok sam ja tu, ja to nikad neću raditi, jer u tom trenutku, jer to sam Gospod govori sa krsta i mi se obraćamo Gospodu posmatrajući ga na krstu za Veliki petak i to ne bi dirala kao koncertno, da ne bi se to pretvorilo u
neko eksponiranje. Nešto što ne... Jer te kompozicije su tako potresno izvode u Saborne crkvi. Ja pozivam sve slušaoce da svakog velikog petka dođu u Sabornu crkvu da nas slušaju. To je jednom godišnje se izvodi, ne izvodi, peva se jednom godišnje, ali je to stvarno potresno. I tada duševne suze su u potocima, naravno. Da, nastavit ćemo dalje našu priču. Svetlana Vilić je dirigent danas sa nama. Ostanite uz nas, kratke reklame, i čućemo jednu lepu kompoziciju, Dostojno jest, od Stankovića u emisiji Pomaže Bog, narode moj danas. Da li ste znali da su ćirilicom ispisani svi kulturni tragovi našeg naroda? Ne prekidajmo desetovekovnu tradiciju. Pišimo ćirilicom. Emisija Bum Bum Radija. Pomaže Bog, narode moj. Hor Prvog Beogradskog pevačkog društva danas redovno peva na svim nedeljnim i prazničnim bogosluženjima u Sabornoj crkvi u Beogradu i pod pokroviteljstvom je Srpskog patrijarha. Umetnički rukovodilac hora od 2004. godine je ruski dirigent Svetlana Vilić, današnja gošća emisije Pomaže Bog, narode moj. Ovom prilikom predstavljamo njen hor i nju, i zapravo ono što smo želeli da približimo to horsko pevanje i duhovnu muziku onima koji možda nisu baš navikli da to vole i da im je blisko srcu. Možda je jedan od načina da to i učinimo da kažemo kakva atmosfera vlada u horu, kako izgledaju vaše probe, ko može da vam se priključi, da li imate neke audicije i tako? Da, naravno, imamo audicije, vrata su širom otvorena kao što širom otvorena vrata crkve. Od 7 sati svakog utorka i petka mi imamo probe, samo tim danima ili nedeljom posle liturgije mogu da nam se obrate oni koji su zainteresovani da se nama pridruže. Šta je potrebno? Potrebno je dobar glas, dobar sluh, obavezno, jer je hor koncertni, i naravno da bude dobar čovek. Ako svako ko smatra sebe dobrim čovekom, dobro došao uvek, i mi stvarno volimo da nam se pridruže dobri ljudi. Evo, sada već dolaze tako pomalo oni koji su čuli kako mi pevamo, kako smo mi putovali, koji su čuli za naše druženje, jer dosta putujemo i na tom putu onako se ljudi združe i puno pevamo. Onda imamo i tako neke parove, kao što ste vi mene pitali na početku našeg razgovora. Imamo i dakle, i zaljubljivanje je u pitanju. Pa kako da ne, naravno, da. Naravno, da. Svega imamo, ali pre svega to dobar glas se proširio o tim našim dobrim, lepim odnosima. Mi stvarno ljudi jedva čekaju da dođe na probu. Kad govorite o tome da je važno, znači može se oprostiti malo manjak sluha i glasa, ali je važno da su dobri ljudi okolo, ali ne može. Ne, verujte mi da ima sluhiste ljudi koji dolaze, a ne umeju da se druže, ne umeju da se uklope, i evo to naravno smeta, jer mi sve vrijeme pričamo o tome da taj rad, ta potreba za duhovnom muzikom polazi iz dobre duše, iz srca, iz razumevanja uopšte molitvenosti. Naravno, svi su dobrodošli koji žele da poprave u sebi neke možda nedostatke ili da dođu do smirenja, da dođu do svog duhovnog rasta, jer tome pomaže ne samo muzika, nego i sam tekst koji kompozitor tumače kroz svoju kompoziciju. I naravno, biramo uvek kompozicije koje se lako uče, bez obzira da su zahtevne, ali lako se uče i onako nama čine zadovoljstvo da mi to pevamo.
od koncerata i putovanja, gde ste bili, šta biste vi izdvojili kao nešto što je vama posebno značilo? Mi znamo da je da ste nekoliko puta, to smo i rekli na početku emisije, gostovali na velikom Moskovski pashalni festival pod upravom umetničkim vođstvom Valerije Georgijeva, jednog od najčuvenijih sa trenutno dirigenata u svetu. I tamo sam baš bi želela da spominjem da tamo se peva u crkvama duhovna muzika. Dva puta smo otvarali pashalni festival sa profesionalnim horovima i hoću da kažem da oni koji su putovali sa nama i sedeli u publici, oni su posmatrali ljude oko sebe koji su, kojima su tekle suze dok smo mi izvodili kompozicije srpskih autora Mokranjca, Konjovića, Stankovića, jer to duhovno uzdignuće u trenutku kad ti nosiš srpsku muziku koja može da se uporedi sa najvećim, najboljim, najzahtevnim kompozicijama svetskih autora, ne samo ruskih nego i drugih konfesije, nema veze. Ja svaki put govorim, ja upoređujem, vi ste poredili Mokranjca sa Glinkom, ja ga upoređujem sa Mozartom i Bachom. Jeste, po tim dimenzijama nema granica, ne možeš da uokviriš, ne postoji u okviru u kojem može da se stavi Mokranjčeva muzika. Ja 12 godina radim na njoj. 12 godina svake nedelje i češće se izvodi njegova liturgija i evo mi smo snimili disk i nastavljamo dalje da radimo na toj muzici, na svakoj probi. Bez obzira da se peva svake nedelje. I bez kraja i konca mi otkrivamo još neke tajne koje kriju se u toj muzici. Upravo sam to htela i da pitam, posle toliko iskustva i vremena i ipak jednog ponavljanja, ipak vam se događa da stalno otkrivate nešto novo. U tome jeste veličina i suština i molitvenosti, a i umetnosti ove, da kažemo, jeste, Božje. I ako neko čita molitve jutarnje ili onako po potrebe kad mu, ili molitve zahvalnosti ili molitve kad čovjeku nije dobro, kome da se obratiš, pročitaš molitvu i onda duša pročita, duša se smiri, duša osjeti ono što je njoj potrebno. Međutim, u drugim nekim okolnostima ta ista molitva zvuči drugačije i otkrivaju se neke druge reči, neki drugi smisli. I tako bez kraja, Oče naš kad se čita, jel tako? Da. Svaki put, to su molitve na početku i pohvala, a onda i molbe i ona u sebi sadrže sve vrste molitve. Vi ste se tokom ove posete, to jest tokom učestvovanja na tom festivalu, susreli sa svetješnjim patrijarhom Kirilom i mislim da ste, ako ne te godine, ali možda kasnije... 2010. Da, 2010. i odlikovani za mir i prijateljstvo između Rusije i Srbije. Jeste, dobila sam medalju. Kako vam se čini ta nagrada kao neka? Pa, znate što, u Rusiji nas dočekuju na jako, jako visokom nivou. Na toliko visokom, naravno, to imponuje i našim pevačima i da dobijemo jedan elan krila, polet posle kad se vratimo i stvarno spremni smo za nove pohode. Evo, 2008. 9. i 10. godine mi smo spremali tri različite programa. Ja mislim da ni jedan hor tako nešto ne radi. Tri potpuno različita koncertna programa duhovne muzike koje se sastojili i iz muzike pravoslavnih kompozitora, pravoslavnih zemalja, srpskih naravno pretežno, ruskih, grčkih i bugarskih autora. A koliko hor danas broji pevača? Koncertni sastav broji 50 pevača. A da li je moguće, kako onda toliki ljudi odu u Rusiju? Ove godine je otišlo 40, jer zbog finansijskih poteškoća koje doživljava sada Rusija, mi smo morali sami da pronađemo novac za put, a ostalo je bilo plaćeno. Inače, prošli godina mi smo išli u punom koncertnom sastavu
sastavu od 50 pevača i ja bih voljela da naglasim zahvaljujući čemu smo uopšte prvi put otišli, jer ja sam više puta slala pre 2008. godine, možda 3 godine uzastopce slala sam zahtev za učešće na Pashalnom festivalu i stalno smo bili odbijeni kao amaterski hor. Međutim, smenjalo sam tamo malo rukovodstvo i ja sam zvala direktno telefonom i predstavila se, poslala biografiju i sve, rekla sam da taj hor stvarno poseduje izuzetan repertoar i da bih želela da rusku publiku, pošto sam odande iz Rusije i znam koliko publika ruska nije upoznata sa srpskom duhovnom muzikom, da želim da predstavim baš taj hor kome su te kompozicije posvećene i hor koji čuva te sve raritete Mokrančeva rukopisa u svojoj arhivi. Tako da meni su rekli, dobro, da li imate neki CD. Taman sam imala CD, ovaj prvi koji smo snimili za godišnjicu postojanja hora 153 godine i bio je svečani koncert na Kolarcu. To je divno, jedan divan rad hora. Ja sam poslala vozom poslala bukvalno, ja sam bila tada u Peterburgu i oni su poslali kurira, dočekali su taj CD i sutra dan sam dobila poziv da učestvujemo na Pashalnom festivalu, ne samo da učestvujemo nego i da ga otvaramo, svečano otvaramo u hramu Hrista Spasitelja. Tako da je hor posle Velikog petka, posle ponoćne i jutarnje liturgije odmah se spakao i otišao na avion i sutradan je pevao u hramu Hrista Spasitelja, drugi dan Vaskrsa na svečanoj liturgiji, posle čega učestvovao sa profesionalnim horovima na otvaranju Pashalnog festivala. Taj doživljaj ne može da se opiše ni rečima, nikako to. Ne može, ali lepo je znati, ljudi možda nisu znali da kada dođu u crkvu, na liturgiju, možda ne obraćaju toliko pažnju, one koji nisu neki sluhisti, ali mislim da treba da se zna i da ovaj hor zaista zavređuje pažnju, da naučimo njemu nešto novo. S obzirom da smo sada došli polako do kraja emisije, imamo toliko vremena da ostavimo neku poruku, da kažemo slušalcima, 3 CD-a, nismo stigli da govorimo o ovim CD-ovima koje ste vi snimili, ali eto, Bože zdravlje, u nekim od narednih emisija trudit ćemo se da što rečiju, što muzikom ispravimo to. Eto, da ostavimo neku poruku slušalcima, šta biste im poručili? Poručila bih da, naravno, pre svega da dolaze u crkvu i ne da slušaju hor, nego da se priključe molitvenosti koju nosi ta poruka molitvena. Liturgija je svečano obraćanje Bogu, to je obraćanje Bogu sa zahvalnošću, to je čišćenje duše, to pomoću muzike, tekst molitveni dolazi do srca slušalca direktno, do srca molitvenika direktno. Dođite da nas čujete, možda ćete čuti nešto, neke pokrete u svoje duše nove, pa dođite da se družite sa nama, možda i posedujete neke sposobnosti muzičke o kojima niste znali, pa vidit ćemo. Da, eto, lep poziv za sve slušalce Bum Bum Radija, za sve one koji su zainteresovani, da češće dođu u Sabornu crkvu, kada su centru grada, kad god da su u prilici, što slučajno, što namerno. Da, jer hor peva i na venčanjima, to su isto divne kompozicije koje prate taj obred venčanje, traje pola sata, neki stvarno kad su čuli ili krštenje ili venčanje ili ne daj Bože prastos, ali šta da radimo, to su stvarno fantastične kompozicije koje zvuče u Sabornoj crkvi. Ako navratite slučajno ovo što ste rekli da čujete, opet će biti zadovoljstvo, jer to mali koncert takođe. Da, i ovom prilikom vas pozivamo da se u što većem broju što više venčavate, da svoje veze sa svojim dragim ili draganom prosto venčavate i ovenčavate svetom tajnom braka, a to će svakako ulepšati hor. Eto, to mogu da kažem iz ličnog iskustva, da znam da uvek zaista svako venčanje u crkvi je velelepno i najvažnija stvar, jedna od najvažnijih u našim životima, svakako je poseban ukras i hor.
Dobro, došli smo do kraja emisije Pomaže Bog narode moj. Hvala vam Svetlana što ste odvojili svoje vreme i danas podelili i deo svoje duše poklonili slušalcima Bum Bum Radija. Hvala vama što ste pozvali. Poštovani slušalci, dragi prijatelji Bum Bum Radija, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Pomaže Bog narode moj. U jednom muzičkom molitvenom duhu završavamo današnju emisiju. Slušajte duhovnu muziku, ako ne volite i ako ne znate, naučite to da volite. Svakako da dolazite na svete liturgije i na bogosluženja i ne zaboravite Prvo Beogradsko pevačko društvo i Svetlanu Vilić kao dirigenta koja je bila naš današnji gost. Ostanite i dalje uz Bum Bum Radio u nastavku Moja dva sata. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Pomaže Bog, narode moj na Bum Bum Radio. Pričamo o veri, naciji i tradiciji. O problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Naša vjera pravoslavna. Slušajte nas na Bum Bum Radiju svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Danijela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moji.